Svetlane su postojale. Imam ja prijatelja u Mostaru, sjajnog prijatelja, pesnika, novinara, koji je sad počeo u Uni Sarajevskoj da objavljuje jedan feljton velike mostarske ljubavi. Onda ide normalno o Anki Šankićevoj, pa o Emini, pa o Zori, sve Šankićev ljubavi, pa Osmana Đikića Đavurka, Đavurko Mila, čuvena stara pesma, i na kraju Mostarske kiše. I sad izašao prvi nastavak, jedna suza. Anki Tomljinović, koji je Švanić posvetio pesmu Ponoći, ležima sve visim nad, u tvojoj bašti, a te vidi ključe, te bereš krupne raspukle granate, i tako dalje. E, on je ustvrdio, što bi se reklo, da Svetlana nije postojala. A bio je svedok kad sam ja došao sa Svetlanom u Mostar, kad sam sedeo pod Kunđilukom, pesnici Rade Budalić i Ivan Kožić su bili, Mišo Marić, dotični. Pa je o njoj pričao, pa je izmišljao. Ja kažem, kako nije postojala kad si upoznao? Pa kažem, nije kad se zvala Ljiljana. Znači, čovjek koji je dobro pamet. Stvarna priča je, koju sam ja njemu u jednom pismu sada i napisao, da on može to pismo da koristi u svom feljtonu, da Svetlana nije postojala. Postojale su devojke koje sam voleo u nekim godinama od 16. do 19. godine i u ranoj 20. sam ja napisao Mostarske kiše i objavio, znači 65. godine. Sve je to od raznih detalja. U svakoj pesmi ima normalno puno izmišljenog. Tu se pokojni Miroslav Antić mnogo šalio i smeo. Kad je stalno po Mostaru pitao gde su ti kesteni na Rondolu, a na Rondolu stvarno nema ni jedan kesten, imaju sve platani. Onda ja kažem, imaju u ulici Danijela Ozme, kažem, imaju tri kestena, kaže, a gde je ulica Danijela Ozme, kaže Mišo Marić, tu iza devetog ćoška. Kapela na Bijelom Brijegu nikad nije postojala. Ne samo u Mostaru, direktni povod je taj povratak. Ljilja je devojčica iz Beograda, sestra nevesinske apotekarke koju jedan sjajan futbaler Arslan Berviškadić doveo sa studija da obrađam kod ove nevesine. Ali svi su detalji pokupljeni od drugih. Vera je pitala da li sam Hrvat u trpnju jednog davnog leta, da li čitam Rilke, ali nikad nisam čuo ni za Rilke, dok je Vera Štajner čitala Rilke. Samo ime Vera Štajner govori o pripadnosti jednoj drugoj kulturi. Dragana je volela ruže, one jesenje, ja sam je donosio, stalno je stavljalo neke kutije i sad u kući imam neke kutije u kojim Dragana drži neke stare ruže. Smiljana, koju su zvali Anja, je stalno propitkivala tako neke detalje o mom životu. Mirjana iz Mostara, Mira Šimić, moja prva gimnazijska ljubav, je vezana za sve te detalje oko Mostara. Pismo iz Ljubljane, iz Mostarske kiša, otkuda, tamo je vezano za Miru Šimić i mnogo šta. A Njanja je, ili Ljiljana, vukla staru, neku staru svaju knjigu, čitala popovodne. Dragana je pitala da li sam čitao Karenjina, šta mislim, tako dalje. Znači, svi su detalji pokupljeni od raznih žena, od raznih razgovora, ali kiše se mogu napisati samo u tim godinama. Sve svoje najlepše ljubavne pesme smo mi napisali kad smo bili jako mladi. I Duško Trifunović, i Miroslav Antić, i Rajko Nogo, i Pero Zubac, i Stevan Rajković, i Matija Bećković. Znam zašto nije uzeto jedno ime, zato što ne postoji jedna žena, jedna devojčica. Ne mogu reći sad žene, sve su to bile devojčice. Ali sve to ne, sasvim ne znam kako je došlo, valjda zbog tog svetla mostarskog, valjda zbog tog čudesnog svetla koji Ivo Andrić najlepše opisao u svojim zapisima o Mostaru. Kako te u Mostaru budi svetlost. Svetlane su postojale.